želimo da sve vas koji tokom godine sebe ne štedite, ulažete puno truda da afirmišete našu školu, naš grad, a i vas lično na poseban način nagradimo i da vas sve ovako pohvalimo javno i da vam uručimo skromna priznanja na osnovu koji ćete da vidite da mi pratimo vaš rad i želimo da taj rad i vrednujemo. Ove godine je krenulo negde oko 600 učenika od drugog razreda do osmog razreda na takmičenje. Na ovim republičkim takmičenjima plasiralo se i takmičilo oko 100 naših učenika, tačnije 93 učenika, ali gledajući da ste nekolicina vas učestvovalo i na različitim takmičenjima, ta brojka učešća na tim najvišim takmičenjima je mnogo veća od brojke 100. S obzirom da vas ima puno, neke diplome ćemo davati kapitenima, koji će podeliti ostalim članovima ekipe, a neke ćemo pojedinačno da uručimo. Šta želim još da vam kažem? S obzirom da se kraj školske godine približava, neki su već završili nastavu, ovi najveći, želim da vam svima čestitam završetak školske godine, da vam poželim da se lepo odmorite, a osmom razredu da izdrži još nekoliko dana da pregura završni ispit i da još jednom opravdaju onaj svoj rad i uspešnost generacije, jer to je generacija jedna od najuspešnijih u proteklom periodu, od kako sam ja direktor, a verujem i duže. Čestitam svima njima osmom razredu, a i vama na rezultatima i da krenemo sa podelom priznanja i nagrade. Jel hoćete? Može. A i da ne zaboravim vaše učitelje i nastavnike koji su uvek tu bili pored vas, da vam daju podršku i kad vam je bilo teško i da se zajedno sa vama raduju. Čestitam i stručnoj službi koja je uvek bila tu takođe da vam da podršku i da vas razume, kao i vašim roditeljima koji su vas bodrili i hrabrili da u svojem radu izdržite.